Svi znamo da su penzioneri ljudi koji su ceo svoj životni vek radili da bi u tom nekom trećem dobu došli u situaciju da mogu da se opuste i da mogu da ne razmišljaju toliko o nekim drugim stvarima. Opštinska organizacija invalida rada je zaista bila u jednoj vrsti propadanja. Dolaskom gospodina Nedeljka Baćine na čelo ove organizacije stvari su krenule uzlaznom putanjom i rukovodstvo NLB banke je, mogu tako da kažem, u pravom trenutku se sa svojim ponudom pojavilo u Bačkoj Palanci. I naravno ovom prilikom još jednom da im se zahvalim i pozivam sve druge institucije i organizacije da se uključe u, tako reći, ovaj vid akcije pomoći penzionerima i svim drugima kojima je to potrebno. Hoćemo otvarati ovo na... Ajde, moj izviši glas koji ja. Evo ga. Ajde, evo otvarajte. Ove godine lokalna samouprava je opredelila oko 250.000 dinara pomoći opštinskoj organizaciji invalida rada u vidu sredstava koje će oni koristiti za narodnu kuhinju. Tako reći narodnu kuhinju, jer oni svaki utorak i petak organizuju besplatan ručak za sve penzionere i naravno mi smo to prepoznali i trudit ćemo se u narednom periodu da ta sredstva i povećamo i da im unapredimo još više uslove kojima oni stvaraju. Prvenstveno bih želeo da se zahvalim rukovodstvu NLB banke i kao finansijskoj instituciji što je prepoznala potrebu ljudi trećeg doba i da poboljša uslove u kojima oni borave. Naravno, svaki vid pomoći od strane privatnika ili drugih institucija i organizacija je uvek dobrodošla.